Da, moram da se vratim, Ivane, na onu temu, da te pitam, pošto sam videla, u ovom klipu smo vidjeli Zoricu Marković, Marinković, Marković, i ja sam videla da te ona... Možda nešto predviđaš. Možda, da, da, da. I ja sam nešto ispratila da je ona tebe spomenula nešto zadrži, ne u nekom baš dobrom kontekstu, a znam da ste vas dvoje bili, pa da kažem, odlični prijatelji. Pa, da ti kažem, nažalost, moram da kažem da jesmo, bili smo prijatelji. Skoro 15 godina, ne znam čime je izazvan i čime je revoltirana, me je spomenula, niti sam učesnik zadruge, niti sam medijska ličnost, evo prvi put, posle 25 godina rada svog posla i sa velikim zvezdama, ja sam na tvoj poziv došao u tvoju emisiju prvi put, tako da ne znam čime je izazvana. Izvini, možeš da nas uputiš, možda neko ima ko nije ispratio šta je to ona tačno rekla, pa samo da nam ispričaš šta se to desilo, šta si je to zamerio. Pričala je nešto loše. Jeste, da, da, da. Ja sam nekom prilikom preno 6 godina, kada sam se selio iz starog stana, selio sam se u novi stan, jer mi je trebao veći prostor, dve odvojene jedinice, ona je u tom momentu izdavala svoju kuću. Pošto smo prijatelji, kažem, 15 godina, onda smo napravili tamo super kompenzaciju, ona je otišla u grad da živi iz nekih svojih razloga, ne bih to sada, to ću na sudu. Iz svojih nekih razloga je otišla u grad da živi, ja sam se doselio u njenu kuću da živim sa majkom i tu sam otvorio salon, jer u sklopu kuće imam i lokal, tako da mi je sve tu bilo na jednom mestu. 6 godina sam živio kod nje, 6 godina je bilo sve okej, 6 godina smo se poštovali, bilo je super. Ja sam sve svoje obaveze prema njoj kao svom stanodavcu ispoštovao. Da bi ono pre neko veče, ja nisam gledao taj moment, pa su me prijatelje neki zvali koji su smatrali da treba da znam da je ničim izazvana za crnim stolom izjavila kako je ona 6 godina... mene trpela 6 godina, ja nisam plaćao ni kiriju, ni struju, kako je ona u dugovima zbog mene, kako će ona meni svašta nešto raditi. Jesi iznenadio? Pa jesam, da ti kažem, jesam, jer smatram da prvo što sam ja sve to ispoštovao i regulisao, za sve imam dokaze, naravno ja ću to već od ponedeljka predati svom advokatu koji će podneti tužbu protiv nje. A kada ste se poslije počuli? Pa čuli smo se 15 dana pre ulaska u zadrugu. U stvari ne čuli, sreli smo se, jer ja sam ostao da živim u istom kraju gde živi ona, jedno 6 kuća dalje od nje, jer su nas se negde pre 1 godinu dana razišli putevi, od njoj je trebao stambeni prostor gde ja živim, ja sam se ocelio. Ali ste ostali u dobrim odnosima? Ostali smo u dobrim odnosima, sreli smo se, ali da ti kažem nešto, to je Zorica Marković. Ona nije samo u realitiju dvolična, ona je i privatno dvolična. Ona je i sa svojim kolegama dvolična. Mislim da to široke narodne mase znaju ko je Zorica Marković, ali niko ne želi da se zamera sebi da trpa, bedu za vrat. Jer ona je jedna velika beda. Čovjek koji je ostvaren, koji ima karijeru, koji ima svoj život, koji ima uspeh, ne treba mu Zorica Marković za vratu. A eto, ja nisam izrevoltiran, nisam ljut. Sve ćemo to mi rešiti na sudu, ali prosto... Ne želim da to ostane. Razočaran, jer nisam očekivao posle 15 godina prijateljstva, 6 godina saradnje, da tako nešto iznesem. Ja sam moram da te pitam, jesi je pravio frizure, što se kaže, za džabe? Pa trudio sam se da napravim ženu od nje. Trudio sam se, dovoljno reći da sam se trudio. Pa vidi, da ti kažem, dobrotvorne svrhe ne naplaćujem. Dobro, ajde da tako završimo sada i ovu temu.